Ivanjdan se u narodu ne može zamisliti bez venčića kojim se kite kapije, a venčići se čuvaju do narednog Ivanjdana. Vencima od ivanjskog cveća prikazuje se da je priroda u razvoju došla do svoje najviše tačke, sredine leta. Građani, kako kažu, uglavnom kupuju već napravljene venčiće, a priliku da izaberu onaj kojim se najviše sviđa i tako ulepšaju svoje dvorište ili ulaz imaju na pijacama širom Srema. Da li sami pravite venčiće? Ne, kupim tako, kojim se sviđa, naručim. Pa ja sam kupila ovo za uvažnu, a venčić kupim obično, ali ne znam da pletem. A da znam da pletem, plela bi ga sama. A sama kupim materijal pa pravim. I ove godine ponuda i prodaja na rumskoj pijaci bila je dobra i raznovrsna. A kako kažu prodavci koji već godinama unazad, svake godine sa uživanjem pletu venčiće za svoje sugrađane i dekorišu ih najlepšim cvećem. A pored cveća, u venčiće se još zadene i klas pšenice i beli luk koji nose svoju simboliku. Prodavci ističu i to da više vremena treba da se pronađe ivanjska trava, dok se za samo par minuta isplete jedan venčić. Cveće nabavljamo na livadama u okolini Rume, mislim beremo u šiblju, trnju, ne znam, ja, mislim, berem ja sa porodicom, a pletem, pa tako, dođem pa, mislim, ja pletem ovako kao točkiće, ove male, sitnije, ima raznih vrsta pletenja, tako, kako ko voli. Šta još koristite od dekoracije? Pa ruže, ovo suvo cveće, nar, bele rade, kako šta voli, ljudi svašta vole. Prodajem od malena jedno 30 godina, nabavljam po livadama, po kanalima, jako je teško napaviti, inače, šta ja znam, teško je, ali to je dva dana tradicija, neka se poštuje. Prethodna dva dana ulice su krasili prelepi šareni venčići, koji su ukrašeni najlepšim cvećem i vjerovanjem da će ovaj venčić sačuvati kuću od loše energije i doneti sreću. Ove godine cene venčića na rumskoj pijaci su od 300 do 700 dinara, u zavisnosti od veličine i dekoracije.